nauka se ne popravlja novcem i nije novac sredstvo i nije novac... Sa ovim se slažem. Yeah. Nije prosto novac neko sredstvo s kojim se stvara nauka. Ono što treba da se uloži u nauku je one dve stvari koje su nam date od momenta kada smo na ovoj zemlji, a to su potencijal i vreme. Kako koristimo svoj potencijal i kako raspolažemo svojim vremenom definiše stvari koje ćemo učiniti tokom života.